Moderna tehnologija je mač sa dve oštrice. Sa jedne strane nam je izuzetno korisna i od pomoći, a s druge strane je otuđila društvo i narušila nam bezbednost i privatnost. Brojni korisnici tehnologije zabrinuti su da li baš u ovom trenutku neko ih nadgleda ili prisluškuje. Na ovu temu razgovaramo sa Milošem Jovanovićem, doktorantom informacionih tehnologija. Kažite mi, da li je istina da se naši telefoni prisluškuju? Naši telefoni i elektronska oprema se prisluškuju samo uz odluku suda, uz posebnu odluku suda i sprovedenu pravnu proceduru. Nije nikakva tajna da u bezbednosnim organima postoje posebni softveri koji omogućavaju takve stvari, ali napominjem da je to striktno uz poštovanje procedure i uz odluku suda. Koliko je teško doći do opreme i koliko ona otprilike košta? Opremu za takve stvari nije moguće nabaviti u normalnim uslovima, tj. Da odete sad u prodavnicu i kupite. Svako neovlašćeno snimanje i svaka zloupotreba privatnosti predstavlja krivično delo i jednostavno nije moguće takve stvari na najvišem nivou u smislu ekspertskih softvera, programa itd. nabaviti u komercijalnom prometu. Da li je moguće da telefoni hakerima ili kompanijama služi kao mikrofon u našim prostorijama? To je moguće posebno kada je softver telefona ili bilo kog drugog elektronskog uređaja, tableta, laptopa itd. inficiran virusom ili kada postoji poseban softver koji je instaliran na telefon ili mobilni uređaj i koji omogućava snimanje. Također, određene aplikacije koje se instaliraju na mobilni telefon, vi automatski dozvolite pristup kameri, telefonu itd. Tako da su to neke stvari koje su moguće. U nekim konkretnim i specifičnim slučajima je dakle potrebno da bude instaliran softver koji omogućava snimanje. Također, još jedna od zanimljivosti je da slušalice koje koristite za slušanje muzike uz određen softver i u određeno prepakivanje, da kažem, određenih funkcionalnosti mogu da se koriste kao mikrofon. Znači da se slušalice invertuju i da jednostavno budu mikrofon. S obzirom da neke slušalice čak i imaju mikrofon, to je sve slušalice danas imaju mikrofon ugrađen. Koliko korisnici polažu na svoju bezbednost? To je uvek pitanje edukacije. Kada govorimo o bezbednosti korisnika na internetu, uvek moramo da podvučemo da je tu edukacija korisnika ključna. Kod nas stanje u zemlji može da bude bolje. Hoću da podvučem da tu ima prostora da se radi na tome. Korisnici sve više koriste mobilne i napredne tehnologije, posebno danas kada je sve moguće uraditi elektronski, od bankarstva do rezervacije različitih termina za usluge, e-uprave itd. Tako da je taj segment bezbednosti na internetu jedno polje gdje svi zajedno moramo mnogo više da radimo. Hvala vam na razgovoru. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Jelena Malić.